imao sam priliku da budem na prvom međunarodnom naučnom skupu kad je u pitanju socijalna zaštita i socijalna politika. Kao ministarstvo koje želi da vodi odgovornu politiku, socijalnu politiku prema svojim građanima, ovo jeste prilika da svi učesnici konferencije iznesu svoje stavove, da probamo da se vratimo malo u prošlost i da vidimo šta se to dešavalo u prošlosti, ali ono što sam ja hteo i dao akcenat jeste da mislimo na budućnost i da ja očekujem od ovog skupa da daju predlog kako i šta i dalje ministarstvo da radi, koju politiku u budućnosti da vodimo i kako da se prilagodimo nekim novim okolnostima. U tom smislu mi jesmo započeli neke reforme, ali verujem da će ovaj skup biti i dobra prilika da možda i obogatimo i da damo i neke nove stvari u tim reformama, a sve za korist naših građana, što i jeste nama ideal i krajnji zadatak. Zahvaljujem se i na pozivu, zahvaljujem se i Visokoj školi na tome što radite, sve što radite i edukujete. Pričali smo nešto direktor i ja o tome da stručna praksa se održava u ministarstvu i mislim da ljudi treba da imaju stručnu praksu i to jeste jedan od načina da se upoznaju i da dok uče i vide s kakvim mi problemima i kakvu politiku vodi država, jer sutra će oni da vode tu politiku, tako da eto i to je bila prilika da na ovom, iako nije bila tema, na naučnom skupu i ovakav jedan dogovor možda za budućnost postignemo. Hvala još jednom. Nama je velika čast i zadovoljstvo i Visokoj školi, evo i sad i u ime Komore socijalne zaštite, zato što je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja prepoznalo važnost i značaj ove teme i prihvatilo pokroviteljstvo na ovom skupu. Nadamo se da ćemo ova 2 dana zaista čuti zanimljive teme koje se odnose ne samo na socijalnu politiku, negde u njenom užem smislu, nego i na sve one srodne discipline kojima se mi služimo kako bismo zaštitili najbolje interese korisnika, a to je defektologija, logopedija i okupaciona terapija. Jer jedino na takav način nekako sveobuhvatnim pristupom možemo da pružimo najbolju podršku korisnicima, a sa druge strane jačamo naš profesionalni kadar koji nam je zaista od izuzetne važnosti, jer ako ne jačamo ljude koji rade sa tim korisnicima, zaista ćemo propustiti mnogo toga. Hvala svima i hvala dragim gostima koji su došli. Videli smo da, s obzirom da je međunarodni skup, imamo dosta gostiju iz inostranstva i nadamo se da će ovo biti zaista dobra prilika da razmenimo znanja, iskustva i iz zemalja u regionu i nešto što ćemo mi eventualno moći da implementiramo u našu praksu. Ovo je prvi međunarodni skup ovakve vrste koji obuhvata socijalnu politiku kroz sferu socijalnog rada, specijalne edukacije i rehabilitacije. I ono što želim da naglasim, mi smo zaista jedna visokoškolska ustanova jedinstvena u ovom delu Evrope, jer prvi školujemo okupacione terapeute u zemlji i regionu, 5. smo koji školujemo socijalne radnike u Srbiji i 3. smo koji školujemo diplomirane i master logopede u Srbiji. Ovakav skup zaista daje veliki doprinos unapređenju i neophodan je za unapređenje socijalne politike uopšteno. I zaista mislim da ćemo kroz ova 2 dana rada zajedno sa gostima koji su iz Evropske unije, iz zemalja Evropske unije, iz zemalja regiona, iz zemalja Ruske federacije, uspeti da, kao što i ministar reče, da zaista napravimo neke zaključke koje ćemo moći vrlo brzo implementirati u praksu. Zahvaljujem se ministarstvu, zahvaljujem se Komori na saradnji i nadam se da ćemo ova 2 dana zaista iznediti nešto kvalitetno.